Aha! Šta to gledaš, sine? Severinu. Severinu gledaš? Da. Ja. I tata bi, sine, da gleda Severinu. Aj. I tata bi da gleda Severinu. I ja bi gledao Severinu. I ti bi, sine, gledao Severinu? Ja. Kako ti je ono? Joj, Severine! Severine, sramoto jedna, da, kad me nema kući, šta gledaš? Da, pokazu guzicu. Aj, čao, vidimo se. Aj, čao, Severina. Čao, čao, Sebe.